Ko se neće na sudnjem danu kajati? Ima jedna grupa ljudi koji neće tražiti ništa više. A svi će se kajati. Kaže Resul Islam, kajat će se i vjernici i griješnici. Vjernici se kaje što još nisu više dobro uradili. Kad vidi kako Allah plaća. Isto kad njih dobro zaradiš, kažeš, eto da sam malo ranije krenuo, mogao sam još više zaraditi. A griješnici će se kajati što nisu se pokajali, to obje došli. Kad vidi kako Allah oprašta. Pa svi će se kajati. I oni klanjači. Što nisu još više klanjali na file. A najviše će u dženetu se kajati oni što su zikrili Allaha kad vide položaj u dženetu, što nisu još više zikrili. I šehide će se kajati da još dođe 10 puta da pogine kad vidi koliko Allah nagrađiva. Pa ko se onda neće kajati? Jer zbilja je takav insan, kad su oni ušli u tunel, jedna pećina je bila. Kaže, ko ovde nešto uzme, kajat će se. I ko ne uzme, kajat će se. Kažu, dva jarana to čitaju, kaže, da jarane ti uzme, ja neću uzeti, pa da vidimo jedan šta će biti. I kad su izašli, onaj što je uzeo, kad je pogledao, dragulji. Onaj što nije uzeo, odmah je se pokajao, rekao, jesam budala što i ja ne uzem. Ali što je se ovaj pokajao što je uzeo, što još nije uzeo. Tako da će uvijek biti ono, mogu sam još više da zaradim. E, ima jedna elita koja se neće kajati, a to su koji, kad bi duže razmišljali, nagađali, ja to ovako na predavanjima običaj pitati, to su šakiri, zahvalni, zadovoljni. Oni na dunjalku, što god im Allah pošalje, nisu tražili više. Oni su vikali, alhamdulillah. Da li bole, zdravlje, pare, nema para, fin, ružan, tako da oni su Allah šućara na svim stanjima. I oni će i na hiretu vikati, alhamdulillah. Eto, to su takvi. Tako kaže da je Fudail ibn Iyad toliko bio zadovoljan Allahom, odbrilo mene je strah kad se sjetim njegovog primjera. Kaže, nikad se nije smio. Ozbiljan bio. A kad mi je dijete umrlo, onda se nasmio. To je paradoks, to ne ide u glavu ni meni ni mnogima. Pa ga upitali što se sad nasmija. Kad je bilo me strah da se smrknem na ono što mi Bog odredio, da vidi Allah kako sam ja zadovoljan njegovom odredbom. Ovdje pamet staje na one velike gnostike, arife, koji tako rezonuju Allahu odredbu, koji su tako zadovoljni što im Allah pošalje. Pa će oni u dženetu samo šućurat i vikat alhamdulillah. Pa kad nas nešto boli ili kad nemamo para, pa kad te neko upita kako se nemoj ikad ne valja, jer melek piši. Ne znaju melek ni za šalu, ni za to da li ti kako govoriš. On sve upiši. Kad ti vikeš ne valja, ne valja, neće nikad ni valjati, jer nikad nije onaj na desnoj pisao da valja. Samo onaj piše što viđe ne valja. Boli me, nemam para. Reci jedan put, alhamdulillah, dobro je, pa nek melek to upiše, onda reci, eto, nemam para, bole me leđa, boli me glava. Reci jedan put, alhamdulillah, dobro je. Pa onda kaži, onaj što ti fali. Jer neko kaže, ja sam se šalio, melek ne zna za šalu, neće u zagradi se ništa na svojim danu kraju, evo ti se šalio, pa ovo ćemo tebi u zagradi staviti. Sve se piše, zato i kad govoriš u šali, kaži istinu. Samo je u šali, reci, lakše je, manje će boliti. Znači, nema laganja nikako. Pa i ovo, budimo zahvalni koliko je god moguće, a vaka lilu mine ibadije šakur, male robova zahvalni. Molimo Boga da budemo da niko je zahvalni. Zabilježeno je jedan događaj ovdje u Bosni.